trudio sam se da imam racionalan pristup i da, naravno, govorili su predstavnici svih zemalja plus predstavnik privremenih institucija u Prištini, dakle, i ono što je bilo jasno, to je da postoji pad entuzijazma za ulazak u Evropsku uniju u zemljama regiona, posebno u Severnoj Makedoniji i Srbiji. I jasno je da je to zbog pre svega političkih zahteva koji dolaze, a tiču se ili nacionalnog identiteta ili teritorijalnih pitanja. Trudili smo se da govorimo o tome i da vidimo i neke druge stvari koje su važne, jer rast u eurozoni i Evropskoj uniji će biti između 0,5 i 0,7% i to u narednih nekoliko godina, ukoliko ne dođe do brzog zaustavljanja rata u Ukrajini, što znači da nećemo moći da očekujemo na ogroman priliv evropskih investicija u tom periodu, što nećemo moći da računamo ni na toliko veliku podršku koju smo imali ranije, dakle, i morat ćemo da se orijentišemo na sobstvene snage i da vidimo šta je to što sami možemo da radimo. Govorio sam naravno i o lažnim optužbama, o svim pričama koje postoje u toj kampanji protiv Srbije, dakle, kako će ruske sluge iz Beograda da napadnu sve u regionu, a da niko nikada nije rekao izvinite i tako dalje, dakle, i sve ono na što ste već naučili, ali govorio o perspektivama Srbije, o daljem privlačenju investicija, o svemu onome što je pred nama. Tako da trudio sam se da racionalizujem stvari, iako je to ovde vrlo teško, prosto ovo je postao... Meni je drago što smo uvek ovde zastupljeni, ali klub istomišljenika uz svi oni koji nisu su u stvari izuzeci koji samo potvrđuju pravilo. Tako da i po pitanju rusko-ukrajinske krize u kojoj nema ni malo realnog i racionalnog pristupa. Već prosto sve je ideološki zasnovano, ali i po pitanju, recimo, Kosova i Metohije, gde takođe niko ne želi da čuje ništa kaže međunarodno javno pravo o nekom pitanju, ni kakve rezolucije postoje, već imaju njihov interes i njihova sila i to je to. Forumu je prisustvovao i premijer privremenih institucija u Prištini, Albin Kurti. Da li ste imali prilike sa njim da razgovarate tokom tog skupa? Ne, ja se namerno, pošto im neki kažu da li me neko smestio, nije. Oni su me molili da sednem tamo u prvi red pored njega. Ja se namerno izdvojim negde iza u ćošak i tako dalje i odatle slušam šta govore, onda ja govorim, pa onda svi moraju da slušaju, da se okrenu tamo i da slušaju to. Dakle, nisam imao priliku, mi razgovaramo u Briselu, ne znam ni šta da razgovaram sa njim. Ja ne smem zbog Chatham House Rule da govorim šta je on govorio, ali bilo bi interesantno. Možda će mi se jednog dana naći neko mesto u nekoj knjizi, pa bar da parafraziram. Ali možete da mislite. Sutra vas očekuje važna poseta posrednika i Lajčaka i savjetnika francuskog predsjednika, nemačkog kancelara, italijanskog premijera i američkog izaslanika Escobara. Šta očekujete od tih razgovora sutra s obzirom na ova dešavanja u Davosu? Očekujem veoma težak razgovor. Jedan od najvažnijih razgovora koje smo imali u prethodnim godinama i koje ćemo imati, tako da, ali šta očekujem, vrlo, vrlo težak razgovor. Ne očekujete nikakve pomake u tom smislu kada je reč o Srbima na Kosovu i Metohiji? Pa nadam se da će biti pomaka i da će razgovori biti malo manje teške od onoga što ja očekujem, ali to je samo moje pusto nadanje. A što se tiče naroda na Kosovu i Metohiji, ne mislim da to njih posebno interesuje. Njih interesuje kako Kosovo da bude primljena u sve međunarodne organizacije. To je smisao. I kako Srbija da se odrekne Kosova. Dakle, da sve bude jasno, nije to neka velika tajna. Upravo pred sutrašnji dolazak posrednika u Beograd i Prištinu oglasio se i specijalni izaslanik Nemačke za Zapadni Balkan, Manuel Saracin, koji je rekao da je stav Berlina da Srbija ne može da postane članica Unije bez priznanja Kosova i da se takođe zalaže za učešće Srba u kosovskim institucijama. Kako to komentarišete? Pa ja se zalažem za učešće Srba u kosovskim institucijama i zalagao sam se za to već 10 godina i oni su bili deo kosovskih institucija, ali problem u tome što su neki ljudi umeđu vremenu počeli da zloupotrebljavaju, prvo brutalno krše Briselski sporazum, a to su oni koji su imali uglavnom
podršku zemlje odakle dolazi gospodin Zaracin. Istovremeno su počeli da hapse Srbe, ni zbog čega ih optužuju za terorizam, iako nisu imali ni čakiju kod sebe, a kamoli neko oružje ili oruđe. Počeli su da zabranjuju pravo ljudima da izlaze na birališta, da glasaju, elementarna, demokratska, ljudska prava. Počeli da zauzimaju opštinske izborne komisije na silu specijalnim jedinicama da bi 12 sati posle toga otkazali te iste izbore, što su takođe znali pre toga. Počeli da zabranjuju dovoz lekova u bolnicu u Mitrovici. Počeli da izmišljaju, kao što i danas izmišljaju, nove trikove, ne bili samo izazvali neki incident, ne bili napravili novu provokaciju vezano i za lične karte, i za tablice, a na kraju krajeva uslov za ulazak u kosovske institucije bilo formiranje zajednice srpskih opština, a 10 godina nije formirana. Tako da, ja sam siguran da gospodin Zaracin zna šta su uslovi za ulazak u instituciju, a sad to što malo više vole da bude na drugoj strani nije ništa neočekivano, a posebno ili svakako nije ništa novo. Razgovarali ste danas i sa premijerom Hrvatske Andrejom Plenkovićem. To je vaš prvi susret sa nekim visokim hrvatskim zvaničnikom posle dužeg vremena. Da li je ovaj današnji razgovor doprineo na neki način otopljavanju odnosa između Beograda i Zagreba koji su već najavljeni sa srpske strane? Dobro, mislim da smo obojica slično napisali. Dakle, mislim da je dobar razgovor bio, dobro da razgovaramo. Gotovo sve teme smo otvorili, i političke i ekonomske, i razgovarali o nekim konkretnim stvarima koje bismo mogli zajednički da radimo u budućnosti, od infrastrukturnih, saobraćajnih projekata, nekih drugih stvari koje ljudima treba da olakšaju život, tako da ja ne mislim da treba da radimo nekim velikim pričama uz pompu, oduševljenje i tako dalje, ali kada radimo na malim koracima i kada stvari menjamo u korist i u interesu građana, onda mislim da je to dobra vest. Takođe, poslednjih dana je u centru pažnje i odluka, odnosno Evropskog parlamenta, da pokrene istragu protiv Evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelija. Juče je usvojen taj amandman, dakle, kojim se pokreće istraga protiv komesara Varhelija, a danas se oglasila i Stranka slobode i pravde koja je podržala tu odluku Evropskog parlamenta, tvrdeći da su oni već dugo ukazivali na probleme koji postoje kada je reč o Evropskoj komisiji, odnosno komesaru za proširenje i o stavu prema slobodi medija, prema vladavini prava. Kako to komentarišete? Ja sam sad pre 5 minuta čuo da je neko iz Srbije mogao da podrži provođenje istrage protiv Olivera Varhelija. Žao mi je zbog toga. Mislim da je to krajnje neodgovorno. Ne bih da se mešam u stranačku politiku, inače bih verovatno rekao mnogo teže stvari od toga. A hoću da ljudi shvate o čemu je reč. Dakle, skupili su se neki koji sve što su radili, sve amandmane koje su osvajali, su u stvari ogoljeno antisrpske amandmane. Neskriveno. Cela rezolucija, sve je pravljeno samo da bi se uradilo nešto protiv Srbije. Onda ste našli jedinog komesara koji nije bio otvoreno antisrpski orijentisan. Nebo, ajde, pretarao sam kada sam rekao jedinog, ali jednog od onih koji je retkih i kojeg vidite da nije antisrpski orijentisan. Onda vi nađete i nekoga iz Srbije ko će da podrži akciju onih koji jesu antisrpski orijentisani, koje znamo, dakle, od von Kramon do ne znam ni ja koga sve, dakle, koji podržavaju akciju protiv Olivera Varhelija, onda se nađe neko i u Srbiji koji podržava akciju protiv nekoga koji je koliko je mogao pomagao i Srbiji i svim ostalima na Zapadnom Balkanu. To je stvarno teatar apsurda u kojem živimo, ali to pokazuje da nekim ljudima je vlast sve u životu, a ne interesi njihove zemlje. Da budem iskren, Oliver Varhelji je jedan od ljudi koji ništa, nažal, Srbiji nije učinio. Ako mu je to greh, onda je stvarno zgrešio i onda će ta istraga dati izvanredne rezultate. Ali kad već govorite o vladavini prava, recimo, mi smo juče vlada usvojila te predloge pravosudnih zakona za koje smo dobili sve moguće pohvale i Evropske unije, i Venecijanske komisije, i bukvalno svih, i Saveta Evrope, parlamentarne skupštine, svih. Nigde to nije vest. Pa možda je Oliver Varhelji krivi za to što nikoga ne interesuje sve ono što uradimo u dogovoru sa Evropskom unijom. Niko neće da pohvali uspehe u vladavini prava,
ali je suština u tome da svako hoće svoju zemlju da ocrni, jer mu je to manja cena nego da proveri šta nije u redu sa njegovim radom i zašto nije mogao do sada da se dočepa narodnog poverenja i vlasti. I za kraj, imali ste prilike ovde tokom ova tri dana da razgovarate sa brojnim svetskim i evropskim zvaničnicima, poslovnim liderima, direktorima velikih kompanija. Kako vi sagledavate trenutnu situaciju kada je reč o ekonomiji u svetu i kako će se to odraziti na Srbiju? Da, ovo je možda najozbiljnije pitanje koje zahteva jedan dug i odgovoran odgovor. Dakle, ovaj akt predsednika Bajdena je promenio sve, kao i rat u Ukrajini. Dakle, Inflation Reduction Act, dakle, u kojem oni ulažu 430 milijardi dolara, odnosno preko 400 milijardi evra, dakle, u industriju čipova koju rade, oni dizajniraju, a Meksiko i Kanada rade proizvodnju, Tajvan, naravno, gde Evropa u high-tech industriji ne može da prati Ameriku i Kinu, jer negde oko 9,8, 9,7, 9,8% ukupne proizvodnje čipova je samo na evropskom tlu, dakle, već u poluprovodnicima u čipovima Evropa zaostaje po tom pitanju. Slično se dešava i sa litijumom, jer Amerika i Kina kontrolišu najveći deo proizvodnje baterija za električno vozilo u svetu, dakle, i sad i Evropa mora da pronalazi svoje resurse. Naravno, ona je veoma snažna, ali se plašim da neće lako moći da prati ove dve najveće ekonomske sile. Sada tu, naravno, Amerika je tu pristupila i protekcionizmu i sada Evropa će verovatno da pristupi istim merama, ali nisam siguran da može da bude sa istim rezultatom. E sad se postavlja i nama to pitanje, sećate se koliko nam je zabranjivano bilo da ulažemo u Air Srbiju novac i u sve državne kompanije zbog takozvanog nedozvoljenog state aid ili državne pomoći. Tako da će sad biti samo sipajte pare koliko možete, ali suština je kako da održimo rast na preko 2,5%, jer će Evropa ići do plus 0,7. Znači, mi moramo da idemo sa tri puta većim rastom da bismo brže pristizali razvijenije, uređenije evropske zemlje. Moramo da razmišljamo kako da diversifikujemo investicije i kako da ih privlačimo sa različitih strana. I zato sam posebno srećen, o tome nismo govorili, što sam imao priliku da razgovaram i sa južnokorejskim predsednikom, što sam imao priliku da razgovaram sa njihovom SK grupom i Hyundai grupom, ali i sa, rekao bih, onim iz onoga što je nešto poput privredne komore, ali mnogo važnije nego privredna komora kod nas, jer oni imaju direktan uticaj na njihovo ulaganje i verujem i nadam se da ćemo moći da privučemo mnogo više korejskih investicije u našu zemlju. To je strašno važno bilo i mi moramo sada da se posvetimo rastu, da radimo mnogo više, da se borimo mnogo više i da gledamo kako se stvari dešavaju u svetu i da se dalje razvijamo. Dakle, rad, rad i to je to.